Sir, Pirinač, Luk, meso i Marina. Dobro večer. Dobro večer, Mara. Gde si, Zlatice? Sjajno, spremamo nešto novo. Šta? Narodski rečeno složenac sa piletinom i pečurkama. Složenac? Složenac, da. Šta je složenac? Slažu se delovi jedan na drugi na, znaš, sve sastojke pravimo posebno, onda sve ide u redu. Prva stvar, 150 grama pirinča, malo ću da ga properam u hladnoj vodi. 150 grama. Pirinač opran, sipamo u vodu. A koliko tu imamo? Pola litra vode. U principu bi trebalo da bude količina vode prema pirinču 1 prema 2, odnosno dupla količina vode, ali odsedit ćemo ovaj višak pirinča, višak vode. Uključujemo sada ringlu na najjače i onda ćemo posle toga da poklopimo za 10 minuta kad krene da vri, poklopamo pirinač. A sada nastavljamo dalje. Sipamo malo zejtina u tiganj. A ti si obe ringlu palila? Sad ću paliti ovu drugu. Malo zejtina u tiganj. Sečemo najpre jedna glavica luka. Na polu mesec. Kako na polu mesec? Pa, ovako. Evo, ovo ti već prokuhala. Da, zato sam ga i poklopila. Prelazimo na piletinu. 400 grama piletine. E, uključujem ringlu da nam se greje. Ovo? Da. Sečemo piletinu... Na koliko? Na? Ringlu? Da. Na peticu. Sečemo piletinu na kockice i slično kao u prošlom, u stvari isto kao u prošlom receptu, premazat ćemo brašnom. Seckamo piletinu, zatim dve kašike brašna preko piletine i promešamo sve. A koliko je to brašna otprilike? 30 grama. Dakle, dve kašike brašna, odnosno neki 30 grama. Zašto stavlja brašno? Da bi meso zadržalo sočnost. Neko stavlja i gustin, može i gustin čak da se ubaci umjesto brašna. Šta vam je pri ruci? Gustin, odnosno ne šesta. A ovo je obično brašno, dakle dve kašike običnog brašna. I sada dok nam se piletina, pirinač nam se kuva, dok nam se piletina bude pržila, ja ću pripremati, luk sam već iseckala, pripremat ću pečurke. Dakle, dok ne mekša piletina, ne promeni boju, ne bude jednako sa svih strana ispržena. A jel hoćeš piletinu, pečurke odmah da ubaciš u piletinu ili? Ne, kad bude gotova piletina, ja samo pripremam pečurke za sledeću fazu. 350 grama šampinjona. Oko 350. Gotov pirinač, gotova piletina. Evo samo da vidiš. 10 minuta ključanja. Dok ne proključa, još 10 minuta da stoji. Pirinač ćemo da sklonimo. I piletina nam je gotova. Stoga. 1, 2, 3. Sad ćemo da je prebacimo na ovaj tanjer. Stavljamo piletinu, pokrećemo folijom. Da nam ostane toplo. A u ovu masnoću, gde smo pržili piletinu, dodajemo luk. Zatim pečurke. I sad to pržimo samo. Sada to pržimo. U masnoću od piletine iseckana jedna glavica luka. Krupno jedna seckano, glavica. Da, krupno seckano. Kada nam luk omekša, dodajemo pečurke. Poslednji korak pre rerne, a uzgred palim i rernu na 150, ne treba dugo da nam bude u rerni, samo da se malo zapeče. Pavlaka za kuvanje, ubacujemo je da nam proključa 6 decilitara, to su ona 3 mala pakovanja po 200 grama. A na koliko si palaš pored? Na najjače, dok nam ne proključa. Kad proključa ovaj sir ovde što vidiš, ubacujemo. A koliko ima i šta je to? 100 grama, ovo je polubuđavi. Takozvana vrsta sira bri. Bri? Bri. Da. Znači kad proključa,
Ubacuješ njega ovdje, da, ne seckaš ga ništa. Da, i seckat ću ga i ubacit ću ga, samo kad proključa pavlak. Udodajem začine u pečurke, malo bibera i malo soli. Pavlaka je sekundu pred priključavanje. Bacujemo ovaj sir unutra. Bože, svašta. Može bilo koji, dakle ne morate brie. Ja, mislim, brie se dodaje eto, prosto zbog malo jače arome i malo jačeg ukusa, pošto je on eto, prosto je jači sir. A možete bilo koji kačkavalj da ubacite. A vidim već mlečni proizvod sa mlečnim proizvodom sa mlečnim proizvodom. To nema pleonazme. Da, nema nikako. Sir sa sirom u palaci. I dok nam se ne otopi sir, malo ćemo da ga mešamo. Istopi smo sir. Istopi se, finally. Polovinu otprilike sipamo u pirinač. Uhuh. Uhuh. Otprilike polovinu, nema tu greške neke. Super jelo, onako malo drugačije i malo ovaj... Nesvakidašnje, a vrlo brzo ide. Dodajem začine. So? Biber, to su jedini začini koji se dodaju. Ja samo kažem da mi kažeš šta dodaješ. Soj i biber, izvini molim te. Izvini. Dakle, soj i biber. I sada ćemo uzeti posudu. Naši gledalci nisu sve mogući. Ne, sve u redu, ali je Marina malo večeras. Posle će vam reći šta je u pitanju. U offside-u. U degustaciji ćemo vam reći zašto. Malo... Mrvica zejtina. Posuda je? Ne više. Vatrostalno. No. Šta me pitaš? Dimenzije. Ne, ovako, to je nebitno. Ovo je stvarno nebitno. Nebitno. Aha, da, ovo nije. Ovo je za torte nebitno. Ne, nebitno. I slažemo sad. Vatrostalno, dobro. Najprej pirinač. Čekaj, stani. Pirinač, jer nam se već greje. Dakle, prvo pirinač ide. Raspoređujemo ga dole. Zatim, piletina. Ispod mesa. Dobro sakrivena. Ispod folije dobro sakrivena. Ja piletinu tokom pečenja nisam, prženja nisam solila, evo sada ću dodati malkice soli. I poslednji, to jest pretposlednji, sastojak pečurke koje idu preko. Ne da je dobro, nego je savršeno. Ne znam. Ja. Evo nisam nikada jeo, ali imam tu čast da jedem sva najukusnija jela ovog sveta, zahvaljujući tebi. Baš ti hvala. Ostatak ovog sira, ovaj... Evo kajmak se već napravio. Pavlake sa sirom, da. Prelivamo. Neko da bude sočno lepo sve i kremasto. Se lepo to zapeče sve. I kao završnica... Kao završnica... Rendamo sir od ozgo. Opet sir. Da, tu nema greške. Sir sa sirom, u siru na siru. Na siru, da. Čuj. Dakle, nebitna vrsta, ovo je parmezan ako nekoga zanima u komadu. Nebitna je, nevažna je vrsta. Ovaj, i nevažna je količina, možete i bez sira, ali prosto ja volim da ga odozgo začinim sirom da dobije onako lepo da se zapeče i da dobije koricu. Stavi ti onoliko sira koliko ti misliš. O, pa onda ceo ovaj komad. Jel? Postavi onda ceo. Neću, ma ne. I ide u rernu, pravo. Odmah.
odmah, neki 20 do 30 minuta, dok nam se ne zapeče. Ćao, ćao! Ajde. Opa. Ajmo, Maro. Stiže. Poslednji put. U ovoj kuhinji. U ovoj kuhinji. Morala sam da ga pokrijem malo. I gotovo. Opa, gotovo. I miriše, miriše. I to je to, a? Da. Naravno. 25 minuta je bilo rer. Vidimo se za degustaciju i sledeći recept u novoj kuhini. Yes. Ćao. Ćao. Da vidite kako ovo izgleda, kao neki bućkuriš. Oh, kako ovo da napravim da se vidi ovako cijela na kameri. Eto. Ovaj, ili ovako još bolje, čekaj da spustim ovako, opa, ovako, to. Meni izgleda kao bućkuriš, ja nisam rekao da ovo neće valjati, Marina, nijednog momenta ja to nisam rekao, ali mi izgleda kao bućkuriš, nisam mogao. Ovaj, ja napravim lijepe slike. Evo, sad ću ovako da nas... Pa što mene nisi zvao da slika? Da nas nanišanim. E. Može vrući pas. Nijem. Ovo je ljudi fantastičan. Ja znam da je fantastičan, nije što hvala svoga konja, ali... Jo, kako je ovo dobro. Da se to sad spraš sa mnom. Ne, ono je stvarno dobro. Ja sam znao da će biti dobro, mislim, to sam ti rekla, ali... On reče, bućkuriš, ajde. Pa izgleda tako, Marina. Kako ti pilav izgleda i djuvač? Ko bućkuriši, brad? Svo povrće, smučka i pa prospi, kako ti... Ono ima neku boju. Daj mi pravom to malo, sada pila je prvog, saladnulo. San snova. Slažem se. Čekaj da podignem ovako ljudi da vidim ono šta jedemo. Ovako. Ja, lepo krema sa što ga duže ostavite. Biće lepo pavlovkom. Mi naravno žurimo, jel te? A inače, ceo ovaj recept... A da, čekaj, onaj oficijalni deo. Sat vremena vam treba. Dakle, u rerim da vam toliko 20 do 30 minuta da se zapeče pavlovka. I za onaj ostatak vremena sve ostalo se pripremi. To ide, djeluje komplikovano, ono kao ima puno, ali zapravo sve ide jedno za drugim, onako, svaka stavka. I stvarno je nešto onako osveženje. Dakle, pilav nije pilav, djuvač nije djuvač, ali je kombinacija bomba. Nećete pogrešiti. I onaj sir koji se ubacuje u pavlaku daje poseban onako teksturu, gustinu, šmek, jednom reči. Ja sam siguran da bi ovo bilo još ukusnije. Nema bela luka. Ne, da, može i to, ali nisam to hteo da kažem. Nego, nama deca ne spavaju. To nam je problem. Znači, jedno dete zapravo. Jedno dete. Probudilo se, lego je, zaspo je pre 10. Evo sad je 1:15. Eno ga bude. 12 puta nas je prekinuo. Prekinuo nas je, samo stane i vidi ovako na vrat od kuhinje, ovako, ko duh, ovako. Stane i viri. I što čovjek mu radi? Povede ga jednom u WC, ajde. Povede ga drugi put da uspava. Taman krenemo da snimamo. I te ga opet na vrata. Ja ne znam kako smo snimali ovaj recept. Znači, od početka do kraja... Znači, 100 puta smo prekinuti. Tako da, kako smo se nadali, dobro smo se udali. To hoćeš da kažeš. Ako vam nešto nije jasno, pitajte u komentaru. Rado ćemo vam još jednom napisati. Jer je stvarno bilo konfuzno ako ste imali, ne zamirite. U stvari ovaj majstor će to lepo sve da upakuje, prepakuje. Ne, ako ima neka nejasna stavka, možda se desi da sam nešto prepustio, preskočio, jer u jednom momentu kad smo seckali luk,
prvi put je izbio. Pa onda vidjeli ste, prvo luk ima, pa ga isecka. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Pa ono, nema ga, pa onda ne. Taman kreneš jedno, ono sljedeće. Taman... Oh. Inače, ovo je... Recept za rastanak sa starom kuhinjom. Dakle, koliko sutra, trenutno smo u fazi, a da, i to je možda razlog za malo dekoncentraciju. Koliko sutra stiže novo kuhinče, bit ćete obavešteni. Ja jedva čekam da počnemo s tim, ali gledajte sad. Dajte mi neko vreme, evo neću da kažem koliko, samo dok se adaptiram. Dakle, sve će biti drugačije. Raspored redne, šporeta, vode, mašine, sve će biti potpuno drugačije. I ja jedva čekam da počnemo da... Šporet će sad biti na jednoj strani, a verna iza. Znači, cap, pa spremi se. Tako, to je sve Marina birala. Tamo gde su mi fioke, sad će biti vrata, a gde su vrata, bit će fioke, a gde su dopre, bit će mašina i tako. Treba će mi malo to dok ja... Ali, imali smo mali frižider, sad ćemo imati malo veći, skroz visok. To je njegova želja. Ja molim velike frižidere. Dobro, ti ste dupli. Moja želja je bio dupli, onaj što ima i led i sla, ona američki uni side by side, one, kako se zove. One. E, to je bila moja želja. Nisam uspio da dođem do izražaja. Pa, kad budemo imali veću kuhinju, dođi si do izražaja. Uzmi trokrilni, slobodno. Moš orman da ubaciš u kuhinju. Nažalost, nemamo veću kuhinju. To nema što nam je. Okolnosti. U svakom slučaju, ja jedva je... Sljedeći recept bit će iz nove kuhinje. Da. Da, bit će i snimak. Bit će i snimak možda na ovom kanalu, a možda na onom kanalu, a kako drugačije. Ne znam još, nisam odlučio. Montiranje kuhinje. Znači, kad budemo... prazna kuhinja, montaža, ja ću to sve da snimam, da ispratim. To je meni jako, jako bitna stavka. Ja da ima to zabeleženo, za svaki slučaj. Ja se tako radujem, ljudi. Moji. E, Oliza, evo, ne mora se pere. Pazi, bre, ispašće ti. Recept probajte. Napišite nam vaše mišljenje. I, što se mene tiče, do sljedećeg viđenja, novog izdanja. Fantazija. Fantazija, recept je fantazija. Ja sam oduševljen. A sumnja u mene, to stvarno, tako bilo. Nisam ja sumnjao u tebe, samo kažem da mi ružno izgleda. O Bože, dragi. Nisam sumnjao u tebe. Odeo ne čini čoveka, ti znaš da tu izraz. Sve je to okej, okay, ali nije ružno izgleda, nije mi bilo lepo za slikanje. Ja to kad postoje izgleda mi ko bućkuriš, reći će ovog drnča. Drnča, pa drnče, u stvari drnčevi su najviše. Samo mi reći jednu stvar. Ću morati da se izuvam u kuhinju kad ulazim. O, naravno. Naravno da ću morati. Čuj pitanje. Svarno. Ja, obavezno, dezinfekcija. I šifra, lozingu ću da sam. Dezinfekcija, čišćenje ruku, ono, sa maskom da ulazim u kuhinju. O, da. O, da. Tema zezanja s tim. Koliko smo je birali i koliko je cinculirali oko kuhinje. Da. Uglavnom, eto. Od mene ćao. Ne znam koliko će trajati dok se vidimo opet. To zavisi od Marine. Dok se naviknemo na sve to i dok ja nađem i pozicije i svetla za snimanje i sve to je drugačije. Ko zna koliko će to vidjet ćemo. Uglavnom, za sada budite mi dobri, pazite se, volite se. Nadam se tamo iza. Gdje god da ste na ovom svijetu, volimo vas. Ćao. Ćao.